Sajt koji su uradili stanari zgrade broj 17 na Niškom bulevaru Nikola Tesla, kako kažu, bio je najbolji način da se izbegnu dosadni sastanci skupštine stanara, a da svi računi budu izmireni na vreme i zgrada funkcioniše normalno. Na sajtu su podaci o visini zajedničkih troškova, stanju strujomera i mnoge druge informacije. Svi obračuni su stalno na internetu, sve odluke su na internetu, tako da nemam razloga ja da zivkam komši i da ih sačekujem ono što se radi u nekim zgradama. Sačekuju se na hodniku da bi se naplatili trošku i to kod nas mnogo jednostavnije ide. Svako kad ima vremena pogleda, vidi koliko mu je zaduženje, donesi i plati. Pazite da ne upadnete u šahtu dok sutra ne zamenimo poklopac, brava na ulaznim vratima je zamenjena ili obezbedili smo termin za korišćenje fiskulturne sale, neke su od zanimljivih informacija na sajtu. U zgradi žive mladi univerzitetski radnici koji redovno koriste internet, tako da je sve ovo moguće. To jeste neobična pojava, ali to nama mnogo pomaže jer sve saznamo na vreme, ukoliko naravno gledamo sajt. A i ono što je lepo to je što tamo ima puno slika i kogod želi da, ako se uželao nekog od komšija, može lepo da pogleda sliku i da... Da ne bude sad da se mi otuđujemo jedni od drugih, znači povremeno napravimo okupljanja, čak prošle godine smo Nove godine slavili zajedno, kogod je bio tu. Evo, pre neki dan smo imali okupljanje gde smo slavili godišnjicu useljenja. Primer iz Niša nije usamljen i u Beogradu dve zgrade funkcionišu na ovaj način. Slučajno ili ne, mladi niški profesori i asistenti i korisnici sajta svoj dom pronašli su na bulevaru koji nosi ime Nikole Tesle.